Ne radiš švenka, ne radiš. Ajde. Ovako radimo samo. Da, ajde samo to. Samo ovako radimo, jel? Neće biti švenka, jel? Ajde samo. Idemo! Ajmo! Tako. Sad streljajte. Sad čorove bake. Sad streljajte ga. Daj uzeti. Cool. Na slobodno. Ajde, kurba. Može? Može. Sad smo u prirodnom staništu, tako reći. Pa da, u kancelariji. U kancelariji, dobro. Bolje vas našao, lepo mi je ovaj ofis. Pa, mogu sa lepim pogledom da se pohvalim. Jeste, priznajem, da. Sa kuvom sam počeo da imam, pomažem malo po šumi, ti šumski radovi na zemlji i ostalo. Da. I onda malo kako smo više i više napredovali, vidjeli smo potrebu za tim da idemo što sve višlje i znaš, neki se penju u poslu, a mi smo počeli se penju. Radite obrađujete neke veće površine, čuvate... Pa da, imali smo izvođenje javnih radova 2017. Radili smo znači, na nekoliko kvadratnih kilometara, to je površina ukupno 30 i nešto hektara. Ubre. Smo dobili od Ministarstva infrastrukture da sređujemo, to je radi se o staroj pruzi Petrovaradin-Beočin. Aha. Jednostavno krenuli smo tako, niko ne želi, prostor koji niko ne želi, koji niko ne radi, nijedno preduzeće i jednostavno se raspitamo kao čija je nadležnost, malo treba da se nađe, jel? Da, naravno. Ali kad nađemo i onda bude kao mi bi to za džabe radili, oni nam naravno daju sve moguće dozvole, kad čuju kao radit ću to je posao za džabe, odmah sve super. Može, daj za džabe, evo, ajde. Pa da, znaš. I onda vi tamo u stvari brinete o svemu, da to drveće koje je trulo, koje je loše, koje... Pa da, i o drveću i o rastinju niskom, znači da ne bude ni sve u korovu, da ne bude ni sve pod otpadom što ljudi bacaju i stalno kontaju da je deponija. Za ovu godinu imamo neki plan da radimo projekat, u stvari da napravimo tamo neki parkić. Ja sam tu da vam pomognem šta god. Pa vidim, popeo si se tako da... Pa to, ajmo da radimo, da sečemo. Super, dobro. To, ljudi, a? Rale. Pa dobro, u principu ja sam drugi kurbla koji je izašao u javnost. Pre nas uglavnom se to prenosilo, pa onako, od usta do usta, nije bilo tako popularizovano i tako dalje. Ništa, obaramo suvo stablo, pa onda čisto radi kuće, radi placa, radi svega, pa... Pa dobro, to je suvo, loše, nezgodno, udarno na kuću. Da, dosta truo hrast iznad kuće je malo, tako da je ipak rizično i... Nije pristupačno, tako da tu smo mi. Pa dobro, a čiji je to posao inače ovako? Pa inače, to su arboristi, ali nema tu nešto kod nas u Srbiji, nije baš popularno. I koji je sad postupak dalje, šta radite? Pa ništa, sad smo malo razgranali sitne grane, popeli smo se gore, vezali smo drvo, znači na barem 2/3 visine i tu će biti povlaka dole, radi se čep, preset i... I onda... Da, i sad, pošto sam ja došao na red da budem kurbla, vreme je da vam se predstavim. Ćao, ja sam kurbla. I šta sad, znači vi od onog drveća što posečete, vi u stvari pravite knjige, jel' tako? Pa ne baš. Uglavnom, knjige su donirane. Da? Znači, sa raznih strana, da li su knjižare, privatno i škola i slično. Dobro. Imamo čak i u Srpskom narodnom pozorištu akciju gde ako neko donira knjigu dobija popust na kartu za predstavu po izboru. Super akcija, čoveče. Akcija je jednostavno, jedan humanitarni SMS za jednu knjigu, nekad i 2 i 3, znači po izboru onako dajemo ljudima, nije ništa striktno. Kao nije kao knjiga SMS, da.
Sad radimo za jednog malog dečaka isto koji treba da ide preko na lečenje, kao i Jasno, da. svi sa liste zapravo. Dobro. I sad idemo da pokupimo neke knjige koje su nam ljudi donirali, pretpostavljam. Pa da, idemo lep broj knjiga da pokupimo i onda idemo na festival. Pa super smo, ništa, skurbao sam ti i ja nekih par mesta gde ćemo još stati da pokupimo nekih drugara knjige. To je super. Pa da, tako da idemo. Kako vi u stvari uspevate da isečete to drvo, to stablo koje uzmete, kako uspevate da isečete na knjigu, mislim na list bukvalno? Pa pazi, mnogo vežbe. Dobro. Mnogo vežbe. A to neka specijalna testera ili može i ovom normalnom motorkom koja ide? Normalna motorka, bitno je da je štil. Dobro. I samo mirne ruke. Jasno. Samo mirne ruke. Svaka čast. Gledao sam ja u arhivu. Arhiva Kurble datira negde maksimalno do nekog 19. veka, što u principu nije tačno. Mislim, kurblali. Šta, kurblali smo, od uvek smo kurblali. Odnekle je taj glagol morao doći. Razumete? Tu su. Da, ovih drugi. Nema mnogo knjiga, ali... Dobro, malo po malo. Malo smo i mislim da okupili nakon... Idemo dalje. Ajmo kasnimo. A jesi prevalio lika kakav? Roza okeli. Pošaljite SMS na 1393030. Humanitarnog karaktera je akcija. Možete se neka knjiga, pošaljite SMS. Dobro, pa nije loše, nismo loše prošli. Nije, super smo prošli. Ne mogu se poželiti. Koliko je otprilike? Pa oko 12.000 je. Oko 12.000 donacije? Da. Pa dobro, nije loše za jedan dan. Pa nije uopšte loše. Javljam vam se da vam kažem šta je zapravo ideja ili pokret ili ne znam ni kako to da nazovem u stvari. Šta zapravo se dešava iza scene kada mladi ljudi se pokrenu, kad krenu da se uvezuju, kad krenu da rade zajedno i kad krenu da kurblaju. Šta ćemo ovdje? Šta staćemo ovdje? Pa idemo braću i trsili da im pomognemo, još malo da im pomognemo. Nije im dosta to seku drveće i što knjige valjaju, nego sad doći da sade drveće. Malo preteraju. Ali nema veze, dobro su. Ćemo da idemo? Ćao, Lale. Ti si tu već došao, a? Lepo, drago mi je, brate. Šta radimo ovde, gospodine Itrasile, Igore? Pa ništa, došli smo posadimo sadnice. Znači, onda ćete vi, u stvari, to drveće, kad izraste, da ga sečete i da od njega pravite knjige. Da, to je tako. Tako funkcioniše. A što sadite drveće? Pa čisto imamo to neko pravilo kada oborimo barem jedno stablo, moramo da posadimo barem dva druga stabla. Tako da držimo neki balans i idemo u plus.
šta se ovdje zapravo, Igore, dešava? Šta se dešava? Evo vidiš, prljamo se malo. Sadimo breze u parku. Pravimo park, jel? Pa nadograđujemo. Ovdje, ja ću dalje. Sad ćemo malo da nagazimo opet. Ode čovjek u sve u patiku. Pa nema veze, to je za to. Pa da, tu smo. Posadimo malo breze, da ulepšamo, popunimo ovaj parkić među brezama i to je to. Lepo. Lepo. A je listina, Ima pluća, jel da? a je listina, Igore, ja sam čuo jednu informaciju da vi više nećete predavati knjige nego da otvarate biblioteku. Jeste, otvaramo humanitarnu biblioteku. Znači, još radimo na modelu kako će da funkcioniše, ali svodi se na to da će članstvo biti, znači, na humanitarnoj osnovi, da li će biti SMS-om ili ćemo vidjeti uplate na račun, to još odlučujemo, ali Dobro. da. I za sada smo dobili onako velik broj knjiga od gradske biblioteke i od Lemija, iz Lemijeve knjižare, Divno. tako da za sada smo na dobrom putu da imamo ozbiljnu biblioteku. Pa to je fantastično, čoveče. Ti znaš da Kurgla zna da pravi police ozbiljno, tako da... Očekujemo te. I ja očekujem vaš poziv za to. I da napravimo ozbiljnu biblioteku. Ozbiljno mu. Super, jako dobro. Ma je li ovo ta? Da, biblioteka, dobrodošli. Odlično, mislim da smo kupili ovaj.